Dobro jutro, veliki pozdrav svima. Dobrodošli na još jedno jutarnje druženje. Moje ime je Nora Kalapat i drago mi je da i današnji dan započinjemo zajedno sa ovako puno pozitivne energije, da ćemo popiti zajedno jutarnju kafu i da ćemo i ovaj dan započeti sa osmehom na licu. Veliki pozdrav svima vama koji ste tu prvi put, dobro nam došli. Mi se družimo radnim danima u 10:10 i da uvek nam je ovako fenomenalno svako jutro, tako da radujem se što ćete se i narednim danima pridruživati nama. Veliki pozdrav i za Niš, i za Rijeku, i za Beograd, i za Novi Sad, i za Suboticu, i za sve odakle se ovoga jutra javljate. Danas imamo fenomenalnu temu, fenomenalnu gošću, pa Nora neće puno da duži ovaj njen uvod, samo ću vam reći da chat polje sa strane postoji za vas. Slobodno kuckajte svoja pitanja, naša gošća će veoma rado odgovarati na njih, tako da uključite se u ovu emisiju, hajde da kreiramo jedno fenomenalno druženje i ovoga jutra. Kao što ste mogli da vidite na samom početku, kao što ste vidjeli na najavi, ovoga jutra je sa nama Nataša Vukoje. Kod nje nema zime, kod nje je leto uvijek. Dobro jutro, drage, dobro nam došla. Kako si nam? Prvi put u novoj godini si tu sa nama. Je spremna za jedno fenomenalno druženje. Pozitivno. Izvoli, prepuštam ti mikrofon. Dobro jutro, Nora, tebi. Dobro jutro svima vama koji ste sada tu. Kod mene ima zime, nego mi je radijator mnogo blizu i zaključila sam da je bolje da skinem džemper. Tako da, više to zbog radijatora. Dobro jutro se još jednom i negdje želim, evo prvi put u ovoj godini, pošto se i obraćam ovako, da vam poželim srećnu novu godinu, da bude posebna, da bude drugačija i negdje da vi budete posebni, srećni i zadovoljni. Negde to vam od srca želim, a nadam se da ćemo u ovoj emisiji krenuti, makar napraviti prvi korak ka svemu tamo. Neka tako bude. Ja ću to da ti potpišem. Ime svih nas, čini mi se. Naša današnja tema su energetske blokade. Blokade, kako one nastaju, zbog čega nastaju. Mislim da ću imati jako puno pitanja za tebe vezano za ovo, ali hajmo onako od samog početka. Odakle te blokade kod nas? Zašto ih imamo? Pa pričali smo, pardon, ja i ti Nora smo dosta, mislim, dosta i privatno govorimo o tim blokadama. Zašto, kako blokiramo sebe? Često ovdje u ovoj emisiji se stvarno nećemo baviti ni jednom osobom sa strane u našem životu, znači nekim ko je pored nas. Vrlo nam je bitno da danas govorimo samo o nama. Ja sam jednom kroz šalu rekla, ali mene niko, mislim, u jednom društvu rekla sam, mene niko na ovom svijetu ne može da blokira koliko mogu sama sebe. Znači ne postoji ta osoba koja može mene da zaustavi u određenoj namjeri, sem ja sama sebe. I stvarno kada počnemo da posmatramo stvari na taj način, onda dođemo do toga da smo mi zapravo odgovorni zašto nam život izgleda ovako kako izgleda, zašto smo srećni ili zašto nismo, zašto smo na mestu gde jesmo, prestanemo da okrivljujemo neke druge ljude, okolnosti, situacije ili sve ostalo. I kažemo sebi, ajde da se mi pozabavimo sobom, da vidim šta ja mogu danas da uradim da bi ja krenuo ka svom putu i da bi dostigao tu sreću. Naravno, onda dođemo do onog momenta gdje shvatimo sve to super, sve ja radim, sve to fantastično, ali kao da postoji neka kočnica, kao da nam nešto ne dozvoljava da napravimo taj korak dalje. Naravno, sve su to, pričali smo o tome, i izazovi negdje naše lekcije, ali ako krenemo od toga da najveći deo blokada danas mi sami sebi stvaramo, samo mi sami sebi, onda ćemo moći ovu temu da otvorimo onako malo u drugom smjeru. Da, sami sebi, veoma smo zavrani i zanimljivi kada se o tome radi, ali ipak da li možeš da nam nekako objasniš na koji način to sebi stvaramo blokadu? Znači, niko nije kriv, da, ja sam sama kriva, ali na koji način, šta sam uradila i šta nisam uradila, pa se neka blokada stvorila kod mene? Kada je reč o blokadama, one mogu biti različitih, da kažem, nivoj različite prirode. Mi smo dali temu emisije da budu energetske blokade. Ja kao praktičar rekonekcije i rekonektivnog isceljivanja, naravno pričat ćemo posle o energiji, ali negdje je vrlo bitno, domena tvog, Nora, mnogo više, koliko imamo
Ajde mi, ja kažem, rekli smo blokada, ali je puno isto sa uverenjima. Koliko imamo određene misli koje nas blokiraju da sprovedemo nešto u delu. Ajde, pričam, sprovedemo u delu. Koje misli imamo vezano za naš život? Da li nama pripada samo najbolje? Da li vi stvarno mislite da ste došli na ovaj život da biste se mučili, da bi vam bilo teško, da bi vas neko maltretirao? I da li je stvarno na svakom ćošku opasnost? Da li vam niko ne misli dobro i svako samo čeka da vas prevari? Da li su vam takve misli, takva uverenja? Ili vi znate da ste na ovaj svijet došli da biste uživali? Da biste istraživali sebe, istraživali sve ono što je oko vas? Došli ste da upoznate sebe, pa tek onda ljude oko sebe? Da li vi znate da vama pripada sve najbolje što možete da zamislite? Obilje u svakom mogućem smislu. I sad onda svako od vas ko sada prati i sluša meni normu, možete da se zapitate da li, evo, ajde postavit ću ono češće pitanje koje se javlja, da li vi stvarno znate da vama pripada obilje i da trebate da imate novca koliko god želite? Vama to pripada? Da li vi znate da trebate da imate novca za sve što da možete da priuštite sve što vam treba? Ili ipak mislite da vam plata nije dovoljna, da je u ovoj zemlji teško, da je kriza, da ljudi ostaju bez posla, ali sve je to super što ti, Nataša, pričaš, ali je meni opet teško. Sigurna sam, mislim, budite iskreni pa napišite da li ste pomislili makar nešto od ovoga. Ja verujem da jeste, tačnije znam, ali u tome je suština. Kad pričamo o mislima i o uverenjima koji nas blokiraju da doživimo kvalitetan partnerski odnos, da radimo posao koji volimo. Da li imate uverenje da na poslu trebate da zasučete rukave, da se mučite i samo ako radite i dođete kući mrtvi, umorni, vi znate da ste zaradili svoju platu? A ako vam je opet lepo i ako uživate i ako sve postižete sa lakoćem, onda krene da vas grize savjet, da li radim nešto dobro? Sve su to uverenja koja su negdje duboko u nama, stvorena su na različite načine, na prvom mestu našim vaspitanjem, živimo na podneblju kojem živimo, Balkan, znate svi kako ste vaspitani, i prosto negdje da ostane trag. E onda je sad na nama red koji osvesti da to nešto mu ne prija, red je da krene na put svoj i da krenu stvari da se mijenjaju. Čita su ti pitanja koje imamo tu sa strane. Koje su najčešće blokade sa kojima si se susreo tokom svoje rekonektivne prakse? Najčešće. Sad ću vam reći. Definitivno sreća i radost u životu. Financijske poteškoće, to je ono kao... Nema šanse da neko dođe, a da nema dobro. Mislim, vrlo je mali broj ljudi, šalim se. Sreće i radost u životu. Znate šta se negdje nepisano pravilo najčešće dešava? Mislim, iz svog ličnog iskustva veliki, veliki broj ljudi u toku nedelje prođe. Susretnem se sa njima i upoznam. Gdje klijenti koji imaju porodice, koji imaju poslove koji im odgovaraju, koji im donose prihode, sasvim dovoljne za život pristojan, koji imaju društveni život, prijatelje, kaže, osjetimo da nas nešto blokira, ne radujem se, nisam srećan. Osjetim da nabijam se i kaže, budim se sa grčem u stomaku. Kaže, prosto dešavaju se lepe, se ne radujem na pravi način. I onda dođemo do tog momenta, vi ćete u okruženju sve skockati, desit će se okolnosti, ali to što vi nosite u sebi, to nema veze sa tim što se dešava spolja. Verujte mi da nema. Taj osjećaj duboko u stomaku da živite svoj život, da ste zadovoljni, srećni, naravno, idu okolnosti, mnogo je bolje da imate posao i da imate porodicu i partnera i sve, ali taj osjećaj nema mnogo veze sa tim. Najčešće se dešava da prosto se izgubi ta radost života, koja je svima nama potrebna, svakom od vas, vas je veliki broj sada ovdje. Bez toga ne možemo da živimo. Možemo da životarimo. I ono, kao dan za dan i aj sad. Nekad bolje, nekad lošije, ali vozi. To je, tu je koren.
ako nema te radosti šta god vi radili, kako god to izgledalo, to počinje da gubi smisao. To je negde najčešći razlog dolaska na rekonektivno isciljivanje. A dalje će idem. Mislim da je najteže čoveku da prizna da služi obilje i sreću, baš o tome čemu si pričala. A pitaju kako mogu prepoznati blokade kod sebe. Možemo ovako. S jedne strane, ako vam se neke stvari dešavaju više od 3 puta, dajem primjer. Upoznajete osobe, pričamo drugog pola, znači pričamo o partnerskom, na primjer, odnosu. Upoznajete osobu, upoznajete 3 različite osobe, ti potpuno različite, ali shvatate da je bit, suština onoga što vam ne odgovara, što vas ne ispunjava isto. Oni se ponašaju na isti način. Vi niste na isti način zadovoljni. Vi na isti način niste ispunjeni. Naprimjer, ako birate poslove i posle određenog vremena počnete da se budite s grčem u stomaku, napustite jedan, odete na drugi, treći, ili vas konstantno neko maltretira, u smislu birate nekoga ko je suviše agresivan prema vama na poslu, znači negde duboko blokirate sebe na određenom nivou. Kada se javi bol u telu, to je prvi znak da postoji energetska blokada, da je blokirana energija u određenom delu. Ako imate onaj osjećaj da u vama sve kuva, sve radi, a vi se vrtite kao u krug u svom životu, kao kuće za svojim repom. Znate, ono, i ne možete da napravite korak. Vi znate da treba, vi ste sve to savladali, vama je sve jasno u određenoj situaciji, ali kao da nemate snage i ne znate ni koji biste korak napravili. To je znak prosto da postoje određene blokade koje nas drže na tom mestu i na tome bi valjalo poraditi. Dalje pitanje, da li je moguće da postoje ljudi koji nisu bar jednom u životu imali blokadu? Ja nešto ne verujem, ne znam, ja bar nisam upoznala takvu osobu, a upoznala sam ih dosta. Znate šta, prirodno je da ih imam. Evo, ja bih sada prešla na onu, onaj deo energije gde vi izađete napolje, na ulicu i gledate... Naprimjer, udes neki, sudare se 2 automobila. Evo, verujem da je većina vas imala priliku da bar ono posmatra, da ne kažem da učestvuju u tome. Sudare se 2 automobila. Kakav osjećaj u vama to izaziva? Je li i strah, i uzbuđenje, i paniku, sve nešto to tu u grudima? Vi to nećete pokazati, pogotovo ako gledate sa autobuske stanice. Ali to se u vama pokrenulo. I to je krenulo, znači to je određeni stres za vaš organizam. I on ostaje unutra. Vi ćete otići na posao, zaboravit ćete negde, ali to je ostalo unutra. I onda imate 1, 2, 5, 10 stvar, da ne kažem, za prethodnih 20 godina, koje su ostajale tu, da ne kažem, traumatičnih iskustava u odnosima, u porodici, neprijatnih iskustava na ulici, mislim, prosto dešava se svašta, ma pročitate u novinama. Pre neki dan sam pročitala, ne znam ni kako je to došlo do mene, neko je nekoga zaklao. Ovdje mi je stalo, osjetila sam, znači, imam osjećaj da me od vrata do malog prsta na stopu sve zabolelo. Da li možete da zamislite koliki je to stres za organizam? To su sve stvari koje utiču da se stvaraju energetske blokade. Skupljamo svašta, nismo u kontaktu sa sobom, ne puštamo. Koliko puta ste imali potrebu da plačete? Koliko puta... Iz različitih razloga, uopšte nije bitno, pa ste onako progutali suze, obrisali tu krajeve oka, progutali da se slučajno ne vidi, da bismo prevazišli to. A gde su te suze, gde su te emocije? Mora to da ostane negde. Zato negde mislim da nema osobe koja nema neku blokadu. I negde sve dok smo mi živi, dok imamo emocije, dok imamo odnos prema životu, one će se stvarati, otpuštati... I samo da to tako prihvatimo. Ne trebamo toga praviti nikakvu dramu ili problem. Na tome treba raditi. E, to je proces. Na tome se radi. Pitanje. Nataša, jeste ti postavila stanje u kojem sva životna područja su u skladu i sve ti ide u najboljem redu? Zanima me kako napraviti balans i prihvatiti sreću u svim oblastima života.
Nećete verovati, to je pitanje koje sam najveći, evo, od nove godine, ako me nisu pitali 10 puta. I to čak ne sa onim kako ste vi to, Nataša, uradili, nego kako je to moguće, to u suštini nije moguće. Ja negde, ne iz njihovog ugla, kad ne pitam, to je nemoguće, eto jeste vi to uspeli. U tom kontekstu je svaki put pitanje. Postoji jedna stvar, pogotovo mi koji se bavimo ovom vrstom posla, gde apsolutno da smo morali da posložimo veći deo svojih stvari na svoje mesto. Jer prosto, ako vam ja pričam nešto, a nije u skladu sa mnom, ako vam pričam, na primjer, o određenom miru, koji je bitno da imate u sebi šta god radite, a ja sva nemirna, razumete me, sva kao na iglama, vi ćete osjetiti da to nema, kako bi rekla, nema efekta. Prosto i vi, pa i svi mi sve osjetimo. Znači, tačno možete kod osoba osjetiti da li je neko u skladu sa nečim što priča ili nije u skladu. To je jasno kao dan. Ako bih vam rekla da sam sve složila, da je sve u potpunom balansu, ja mislim da bi izgovorila najveću laž na ovom svijetu. I prosto, mislim da naš zadatak danas, svih nas koji živimo na ovoj planeti, nije u tome da nam cilj bude da nam sve bude u balansu i da sve bude u nekoj ravni koja je, da kažem, prihvatljiva i ravna. Mislim da je suština baš u tim malim disbalansima koji će nas pomerati. Ne kažem, ne pričam o amplitudama gore-dole, da vama nije dobro. Pričam o disbalansima koji će se menjati. Menjate se i vi. I ja nisam ista kao što sam bila pre 15 dana. Prosto radiš na sebi, menjaš se i samim tim dobijaš nove ljude, nove odnose, nova iskušenja na kojima se radi. I prosto, da li bi volela još neke da u nekim segmentima je bolje? Da, volela bih, ali nemam problem s tim što nije. Prosto radit ću na tome. I dok god sam ja otvorena, to posmatram ne kao problem, nego kao moja prilika da porastem, da korigujem sebe, da nađem šta je najbolje za mene, onda to ima smisla. Kad postane problem, a vi u panici što je to tako i sad je sve najgore što je to tako i to tako ne treba i šta ćemo mi sada, eto onda nismo u skladu sa vibracijom i negde sa svojim životom i to onda ne može da radi za nas. Sve dok radi za nas i vi se korigujete, vi pravite male korake i menjate se, to onda ima smisla. E, to je onda život. Tako da odgovor na moje pitanje, radim na tome da bude u balansu, ali nekako duboko verujem i nadam se da nikada neće doći do one linije da se sve izbalansira, jer mislim da to ne bi bilo ni najmanje interesantno za mene. Samo dok se ovo pričamo, želim da se nadovežem. Koliko je zaista bitno i važno biti iskren prema samom sebi. Da, često vjerovatno i ti vidiš kroz paraksu da onako spolje se završena, a unutra to nije baš tako, ali nećemo to sebi priznamo na taj način i onda onako to šutamo sa strane, jer Bože moj, ja treba da budem savršena, treba da prikažem sebe na taj način. To priznati sam sebi, biti iskren sam sebi, koliko je bitno, važno, samo na trenutak da posvetim, ja mislim da je to bitno u ovom trenutku. Mislim da je vrlo bitno, a pogotovo za mene i tebe, Nora. Mislim, ja ću vam to podeliti, mislim, najiskrenije, najotvorenije, svi vi koji ste odvojili vrijeme danas da u 10:10 budete sa nama, mislim da zaslužuje da to podelim. To podelimo ja i Nora sa vama. Ja mislim da, to ćeš mi reći kakav je tebi osjećaj, Nora, da radiš sa mnom, ali kad ja dođem sa Norom da radim, u smislu ili čujemo se preko Skype, ja ne, kako bi rekla, nikad vi ne dođete i ne tražite pomoć kad vam je fantastično. Znači, Noru ću pozvati na kafu i vidjet ćemo se, ispričat ćemo se. Ali kad je meni potreban tretman od Nore, e onda je to, znate koji osjećaj? Ja, ono, da iščupam nešto iz sebe, mora da se promeni. Znači, problem je u meni, nije sa strane. Da ga vadimo si ruku, šta treba, nije uopšte bitno. Tako da mislim da je suština svake promene da vi priznate sebi. Da vi kažete da ja to radim i nebitno, i ako nastavite da radite i dalje, ali ste vi priznali sebi i radit ćete ga još 20 puta, 30 i nema šanse.
Znači, ali kad se vi suočite sa tim da ste to što jeste i da radite, ajde pričamo i o greškama, nečemu što vam ne prija. Radim ga, ne znam zašto ga radim. Ali ću, znam da ga radim, da nije dobro. Vi ste napravili najveći korak. I ajde onda polako ćete se vi korigovati i raditi. Tako da pitala si me to, Nora, do ti mi sad reci. Ja mislim da je to 50% rešenog problema kad vi znate sami sa sobom šta se dešava. O da, jeste, to je baš tako i uvek ima prostora za napredak i rast i razvoj, bez obzira koliko deluje da je to sad u tom trenutku ok, ali uvek ima prostora za taj napredak. Da, hvala te, ovo sam želela samo malo da posvetimo pažnje tome. Čitam dalje komentari, aktivni sam gledalci ovoga jutra, kaže jedna gledateljka, na izgledi kod mene izgledalo savršeno, super sam izgledala, super posao. Kao porodica sam toliko bila posvećena drugima, a najmanje sebi. Uvek brižna i onda bolest. Telo mi je i ranije ukazivalo na to, ali nisam obraćala, nažalost, pažnju. Kako sam upoznala vas, ja sam druga osoba, jer sve te emocije više ne potiskujem. Radim na sebi. Veliko hvala, jeste predivne. Da li želiš komentar na ovo, kad smo sve dotakli bolesti? Divno, mnogo mi je drago kada čujem to. Mnogo sam negde onako, kako bih rekla, srce mi je na mestu, jer znam onda da sam i ja na pravom putu i vi ste na pravom putu. Mi radimo stvari koje doprinose vama i doprinose nama. Dobro se osjećamo zajedno. To je suština ovog rada. Prosto da svako nađe svoj put. I negde ako vi koračate putem koji nije vaš džaba, možemo ja i Nora da sedimo ovde od jutra do sutra i da pričamo, ali prosto ako vi krenete na vaš put i to prepoznate, e to je onda prava stvar. O da, kaže ovako, Einstein je rekao, život je kao vožnja biciklom, potrebno je kretati se da održimo balans. Da, da, kaže Carmen, odličan odgovor, ona je bila pitanje za balans postavila. Nataša, hvala ti, ja sam pomislila kako bi mi bilo dosadno u životu kada bi mi sve bilo, ba sve u savršenom redu, koliko je suverenje, ta dosada, odnosno taj strah od dosade. Nataša, šta ti još radiš pored rekonekcije? Nataša radi fenomenalna predavanja. Nešto će se dešavati krajem januara, hajde iskoristimo priliku da najavimo dok čitam dalje pitanja. Jeste, imamo radionicu jednu 31. januara koja će biti u Beogradu. Imate na mojoj stranici Wake Up with Nataša Vukoje sve informacije. Radit će se, pričat ćemo o energetskim blokadama, radit ćemo neke energetske tehnike kako bismo se mi oslobodili nela. Posle toga će se nastavljati radionica joge. Program je od 3 sata sa jednim super zdravim ručkom, tako da negde je cilj da se negde open your heart, znači da se otvorimo mi u novoj godini, da pustimo nas da budemo to što jesmo, da se otvorimo za ljubav prosto i da je primamo i da je dajemo. I negde to je to prvo sljedeće što najavljam za 31. januar i naravno poslije ide Banja Luka, za ako ima nekoga iz Banja Luke, vidimo se tamo negde krajem februara u Banja Luci. Sjajno, sjajno, sjajno. Dalje pitanje, koji je to radikalni rez koji si sama učinila i koji smatraš da svako treba da učini da bi živio izobilje kome svakom pripada? Snimila sam jedan video, upravo sam ga uploadovala na svoj YouTube kanal, to ćete pogledati posle. Ti rezovi ne mogu nikako da budu rezovi jednaki za sve. Bila bi da se zapitate tu šta najduže potiskujete. Šta vam najviše smeta, a i dalje ste tu. Jer je vrlo nezahvalno, svi mi imamo različite okolnosti. Ono što sam ja napravila kao rez u trenutku, to ćete, mislim, čućete u videu, to je bila definitivno najteža moja životna situacija, kada sam sa malim detetom odlučila da se razvedem i da se vratim kod roditelja, u tom trenutku ostala bez posla. Mislim, potpuno neka situacija koja meni u mom životu nije bila pojmljiva, ali je bila neophodan, taj rez je bio neophodan u mom životu. Sve se meri pre i posle toga. I prosto, bilo bi suludo da ja kažem sad kao da svi morate napraviti takav rez. Ne. Zato je vrlo bitno da znate u kojoj ste situaciji, kakve su vam okolnosti i gde vi to sputavate sebe. Šta je to što vama ne pričinjava zadovoljstvo, a i dalje ga raditi, i dalje ste tu. To je bitno da odgovorite sebi, onda vam tu sledi rez ili promjena vašeg ugla posmatranja, šta god.
Dalje, kakva je reakcija kada vidiš nekog ko je imao po znacima navodnika manje sreće, kako si pomoći ostati na visokoj vibraciji kada si u direktnom kontaktu sa nekim? Malo onako kompleksno pitanje u smislu jer se ne može dati univerzalan odgovor. Tu je vrlo bitan, pričamo o radu na sebi. Mislim, ja mogu da pričam sa svojim klijentima sa kojima ja radim. Kada se rade rekonektivne sesije, mi viđamo tri puta i prosto i razgovaramo plus radimo i prosto negde je cilj da ostanete u kontaktu sa sobom. Kakva god da je situacija, šta god da je da ste vi u kontaktu, da se nema ništa van vas. Znači sve što se dešava loše i dobro, negde je duboko ogledalo naše duše, koliko god vama to zvučalo ovako ili onako. I sve je u vama. I taj nemir koji se javi opet je u vama, a opet s druge strane i sav taj mir opet je u vama. Što ste vi jači u svom miru i u svojoj bazi, to će vas manje remetiti spoljne okolnosti. I to je to. To mi negde, to se ja negde trudim i sa klijentima svojim da prosto poradimo na tome da bi se došlo do toga kako bi vi napravili svoju bazu dovoljno jaku. Meni je to jedini cilj u radu s klijentima. Kaže Rada da ja sam napravila rezove radikalne da izađem iz zone komfora. Kao prvo isto se razvira, otišla sa svojim detetom, a ima ih još. Biljana pita, kako steći sigurnost u sebe? Koliko god radim na sebi, nikako da poverujem u sebe. Biljana, dođite na radionicu za 31. Šalim se. Naravno, pozvani ste, ali to je naš najveći zadatak. To je koren svega. Tu sve počinje i tu se sve završava. Ako bih vam rekla da sad ja verujem u sebe i da nijukom, da ne postoji trenutak kad ne posumnjam, to je laž. Znači, to nije istina. Znači, svi mi smo vrlo skloni, da smo vrlo da smo strogi prema sebi. I uvek imamo milion razloga šta bi moglo bolje, kako bi moglo bolje, evo moglo još ovako, moglo još onako, sve to super, ali ajde ti još malo bolje. To je ono što je nama u kodu, zapravo mi smo tako odrasli na tim uverenjima. I najveći izazov za nas koji osvestimo u nekim godinama da hoćemo nešto da promenimo jeste kako da prihvatimo sebe. I negde razumem vaše pitanje i da kažem blagu brigu, sve što radite, hoću samo da vam kažem da morate nastaviti dalje da radite. Nema prečice neke da kaže sad uradite to i to. Možete pogledati na mom kanalu, ima jedna od prvih videa, vidjet ćete vežba sa ogledalom. Meni je mnogo značila, mislim ona toliko jednostavno izgleda i pričam s ljudima kao, a da, čitao sam, znam ja šta je to, ja kažem, drugo je čitati, da li ste vi to probali? Pa nisam, ajte vi to probajte. Ima tih malih trikova koji mogu uticati, mogu nas približiti nama, ali to je zapravo samo predani rad, odlučnost i želja i volja da prihvatite sebe. Ma šta god ko drugi rekao i kako god to izgleda. Sad u ovom tom odgovoru, ono, ubolava me onako da smo strogi prema samima sebi. Verujem da se me jako velika većina prepoznala sad u ovome. Da, ako neko drugo to uradi, to je super, ali ja nije dovoljno dobro i nije dovoljno vredno. I sada hajmo da to vidimo kako drugačije. Kako ne biti toliko strog prema sebi? Kako nekada dopustiti sebi te neke stvari, da možda čak i pogrešimo, da uradimo onako kako do sada nismo? Šta bi ti rekla? Problem sa tim, sa strogosti prema sebi je mnogo dublji nego što je to što mi znamo da je nešto bolje i lošije. Kad mi kažu kao šta da uradim da bi promenila, da biste krenuli u promenu, morate da radite najjednostavnije stvari. Znači one najbanalnije što vam deluje potpuno kao daj. Tipa, da u toku uveče kad legnete, da sumirate dan šta je najbolje što ste uradili. Da kažete bravo, to je fenomenalno. Da se ne bavite drugim stvarima. Znači da izvučete jednu stvar koja je fantastična i da kažete sebi bravo. Možda vam u ovom trenutku kao, ajde, ali mene zanima nešto drugo. Ne, tu je koren. Što vi budete, to nije radite 10 dana, to nije radite 15 dana, radite to ceo život. Tada počinjete da shvatate da toliko dajete sebi informaciju da postoji dobrog i dobrog što radite
I negdje kad vi posvetite pažnju dobro, kad se desi loša stvar, daleko od toga ćete vi reći ne, nema, pa će sve biti jednom ok. Ali nećete mu pridavati toliko važnosti. Jer ćete znati da ima još 10 dobrih stvari. To se tako sistematski radi malo po malo i zato ja kažem, koliko god neke knjige delovali jednostavno, koliko god mi krenuli sami na neki, na put promjene i učinilo nam se da ide lakše ili teže, to je predani rad. I na najjednostavnije postoji određena mudrost u njoj. Samo ako ste predani, ako radite, možete doživjeti promjenu. Ovdje instant rješenja nema. Možete da doživite promjenu na 2 dana, da vam bude fantastično i onda će vam treći dan biti još teže nego što vam je bilo pre 2 dana. I prosto ne bi voljela nikako ja da vam pošaljem poruku koja će biti ublažena ili prosto negdje zapakovana u neku foliju da izgleda lepše. Nema ništa lepše nego ići tim svojim putem. Da li ume da boli? Mora da boli. Mislim, ako je neko rekao da neće da boli, ne može boli. Mislim, ali kad to iskoristite za vaš rast i razvoj, onda to nije bol koja izaziva neko negativno raspoloženje ili se osjećamo mi loše. To je nešto što prevazilazimo. I mislim da je pomeranje fokusa na tu stranu najveći korak za sve nas i izazov najveći. O da, najbitnije je prihvatiti sebi i živjeti sadašnji trenutak jer život ne voli. Jeste li nekada zagrlili sebe? To je početak svega. Ono što sam primijetila kod ljudi koji su uistinu sretni, da njihov osmeh zrači skroz drugačije. Tako se to i vidi na vama. Hvala vam puno. Ogledalo je sjajna vježba, pogledajte na YouTube stranici kod Nataše. Ako ono što mislimo, govorimo i činimo, onda smo u harmoniji sa sobom. Biti iskren prema sebi i drugima, imati otvoreno srce. Biti takav kakav si. Često ja recimo viđam kroz praksu da se ljudi plaše, klijenti moji, da budu ono ko zaista jesu. Da, to sam ja. Sada mi se plaća, plakaću. Sada sam nasmijana, nasmejeću se. Kako biti 100% mi? Šta bi ti rekla? A zbog čega imamo taj strah? Kako taj strah prevazići? Znate kako? Nama je lakše da budemo neko drugi. Lakše, znate zbog čega? Ako dođe do odbijanja, na bilo kom nivou, vi duboko zna osjeti da niste odbijeni vi iznutra nego neko drugi. Lakše nam je da krijemo emocije. Pa ako ne bude baš ok, onda znamo da to kao nije za nas, ali se mi nismo pustili 100%. Znate šta, nije lakše, nego je milion puta teže. Znate šta se desi? Vi date jednu sliku sebe. Neko preko puta odgovori na tu drugu sliku koja vi niste. I može da vam odgovara kratak vremenski period. Isto je na poslu, emotivnim odnosima, gde god. Date sliku koju vi niste. Pre ili kasnije dođete do toga da to stanje vama ne odgovara jer to vi niste. To jeste najveći... pod jedan nisu nas naučili da tako budi sedam da vi morate nešto da menjate u ovim godinama. Menjamo svi, ja učim i dan dana da prosto budem to što jesam, ma kako god delovalo drugima. Da li je teško? Jeste, prosto, šta, prosto tako je. Ali kada bi svi bili u skladu sa sobom, znate koliko bi bilo uspešnijih veza, odnosa, prijateljstava? Kad bi svako bio to što jeste, vi biste tačno mogli da osjeti da li se dve osobe sudaraju ili se ne sudaraju. I odmah biste znali s čim imate posla. Ovako ja odlučim da ću biti sve nešto malo drugačija, malo blaža, pričat ću tiše, neću mlatiti rukama, ajde da budem fina. I zamislite, dođe neka osoba kojoj odgovara ta slika. Da sam ja svata tako fina, mirna i sve to. Pre ili kasnije moje biće će početi da se buni. Jer to nisam ja. I onda imamo problem, vi ste dali nekome sliku sebe, taj neko je odreagovao na tu sliku, to nema veze s tom osobom, vi ste mu dali to, i onda dođemo do toga, ali meni više to ne odgovara. I zato se raspadaju odnosi, zato se raspadaju prijateljstva, zato se niko ne trpi, zato nemamo toleranciju. Kad vi stvarno date sebe i neko da stvarno sebe, tada vi imate potpuno razumijevanje za nekoga preko puta. Jer vi znate da ste to vi, automatski prihvatate nekoga preko puta.
dok god igramo te igre, malo ovako, malo onako, da slučajno ne dam previše, da slučajno ne pomisli ovo, da ne bude ovako. Nismo to mi. Kako god to zvučalo vama, ali je tako. Draga Nataša, hvala ti puno, puno na ovom fenomenalnom jutru. Baš smo se dosta tema takli, krenuli smo da energetski blokada, ali smo usput pokupili svašta nešto, ali ok, to je tako trebalo da bude, povezuje se sve ovo zajedno. Hvala ti puno, puno. I u ovoj godini mi je običaj da pitam goste za poruku za kraj, tako da te pitam šta je ono što ćeš poručiti svima nama na kraju ovog druženja? Koja je tvoja poruka za danas? Posle svega ovoga što smo rekli, negdje stvarno mislim da ostanemo u duhu svega, da je bitno da budete hrabri. Želim vam da negdje upnate prvo sebe, da znate šta vam prija, šta vam ne prija. I da budete hrabri, da koračate i da krenete u susret svemu onome što vama pripada. Da znate da ste stvarno došli ovdje da biste uživali na ovaj svijet. Niko, ni jedna osoba nije došla da bi patila. Ali samo pitanje šta ćemo mi sa tim da uradimo i kako ćemo se odnositi prema svemu tome što nam dolazi. Ali morate biti hrabri. Da znate šta vam je u grudima, da znate šta vam je u stomaku i hrabro da idete ka tome. Za ovu emisiju poruka. O da, hvala ti puno, puno na ovom fenomenalnom druženju. Hvala i svima vama što ste bili tu, što ste bili ovako aktivni, postavljali pitanja. Naredno druženje zakazujemo u ponedjeljak u 10:10. Dajem vam produženi vikend da se odmorite, da iskoristite sve ove stvari koje ste ove nedjelje čuli na jutarnjim kafama. Uživajte i vidimo se u ponedjeljak u 10:10. Veliki pozdrav svima.